ja mislim da posle ovog lošeg performansa, još jednog lošeg performansa dela odbornika, treba da se obratimo. Mislim da je najlogičnije možda bilo da se obrati predsednica Skupštine, ali on se izvinjava jer je na konstitutivnoj sednici Saveta okruga, pa ću ja reći par stvari. Najpre, ovakvi performansi su možda dozvoljeni u predizborno vreme i u vreme izbora. Kada se završe izbori, treba ozbiljno voditi i Skupštinu grada i grad uopšte. Odbornici koji sebe predstavljaju opozicijom su još jednom pokazali da ne razumeju politiku, odnosno oni koji ih vode. Razumem deo njihovih odbornika koji su prvi put i verujte nam da mnogi kontaktiraju nas i ne slažu se sa ovom politikom, ali to je neka druga tema. Dakle, posle fijaska koje su doživjeli na konstitutivnoj sednici svojim ponašanjem, pokazali su još jednom da ne razumeju i da ne znaju da vode politiku. Što se tiče zakazivanja sednice, dakle, institut vanredne sednice se vrlo retko dešava u praksi. Gotovo nikad. Zbog čega? Zbog toga što treba da poštujete zakazivanje redovne sednice, da imate materijal i ako vas interesuje neka tačka dnevnog reda, da na redovnoj sednici predložite dopunu dnevnog reda. Zakazivanje sednice je vrlo ozbiljna stvar, treba da angažujete ljude, odbornike, medije, odbornici treba da uzmu slobodan dan, da angažujete skupštinsku službu, da kopirate materijal, da imate o čemu da odlučujete. Čak šta više, po zakonu i po našem poslovniku, jedino je gradsko veće ovlašćeno da gradu, odnosno Skupštini grada, delegira i predlaže tačke dnevnog reda. Imaćete ostalu priliku da vidite vrlo brzo kako izgleda normalna redovna sednica sa materijalom, sa zvaničnim zakazivanjem i naravno sa materijalom za odlučivanje. Tako da mislim da građani Pirota treba da vide da ljudi neozbiljno shvataju politiku, deo njih. Mi ovde predstavljamo ljude koji ozbiljno shvataju politiku, dugo vodimo ovaj grad i nastavit ćemo da ga vodimo efikasno, delotvorno i da radimo u korist svih građana, a ne da izvlačimo neke političke teme koje je neko propagirao u toku izbornog ciklusa i da samo njima pridemo važnost. Za nas je sve važno, svaki deo grada je važan, sve oblasti gradske uprave su važne i ne bežimo da razgovaramo i da diskutujemo ni o jednoj tačci dnevnog reda, kogod je predložio, naravno, i odbornici opozicije imaju pravo za predlaganje dopunske tačke dnevnog reda, ali ovo je izigravanje politike na jedan loš način. Ljudi treba da razumeju jednu stvar. Dakle, ne možete ni da počnete, a kamoli da nešto diskutujete i odložete ako nemate većinu. I vrlo je neozbiljno zakazivati sednicu ako znate da nemate većinu. Dakle, to je potpuno neozbiljna priča, ja u to ne bih ulazio. Dakle, neko ko u svojoj glavi imaginarnom svetu želi da bude predsednik Skupštine, ne može da bude sa 19 odbornika. Morate da imate većinu i da onda valjano radite i po zakonu radite. Ovo je jedan, kao što sam rekao na početku, neuspeli performans, još jedno njihovo neozbiljno ponašanje i ja mislim da to ljudi vide u velikoj meri. Ako neko želi ozbiljno da razgovara, o bilo kojoj tačci dnevnog reda, on treba da traži dopunu dnevnog reda sa materijalom na redovnoj sednici. Sve ovo je neozbiljno, smešno i ja mislim da mnogi njihovi odbornici neće pristati na ovakav cirkus u budući.